zna najviše i zbog toga je najbrži. Ko će kući odneti 10 kilo čokolade, novac i vaučere? Saznat ćemo uskoro. Jer počinje kviz Stigni me ako znaš! Uvešćemo sada takmičare u našu arenu. Na poziciji crvenog takmičara, čovek koji ima ni manje ni više nego 111 nastupa u kvizovima, on je Miodrag Petrović! Miodrag je penzioner, otac dvoje dece i deda dvoje unučadi. Ono što je nekada za njega bilo pecanje, danas u kvizovi. Miodrag nam dolazi iz Jagodine. Kaže da od svega zna pomalo, ali ni za šta nije ekspert. Dobro veče. Dobro veče. Dobrodošli. Pa, Miodraže, je li dovoljno to za pobedu našem ili bilo kom kvizu da od svega znamo pomalo? Ja se nadam da će biti dovoljno. Dobro, hoće li crvena boja doneti radost i sreću u vašoj loži? Hoće, to mi je omiljena boja. Ko se u njoj nalazi večeras? Pa, moja podrška su moj zet Vojislav, njegova čerka i moja sestričina Maja, njena deca Aleksa i Maša. I mnogo njih ispred TV ekrana. Naravno. Želim vam mnogo sreće večeras. Na plavoj poziciji svoj red da uđe u igru čeka politikolog iz Valjeva. On je Dimitrija Bradović. Hobi mu je praćenje aviona na flight radaru i pobeđivanje na kvizovima. Kaže da mu odlično ide pamćenje nepotrebnih podataka, pa ćemo ga pitati, na primjer, koliko je dugačka transsibirska železnica? 9288 km. Pa bravo, to je tačan odgovor. Bravo, Dimitrije. Šta mislite, šta je potrebno za pobedu u Tigrima, ako znaš? Koncentracija i sreća. I sreća, uvek sreće fali. Pa sreća je jako bitna. Ona je uvek presudna. Želim vam je mnogo onda večeras. Hvala, hvala puno. Publika u žutom uglu će večeras navijeti za jednu Kragujevčanku. Ona je pojavljivanje u TV kvizu, a za sebe kaže da ima malo treme, ali mnogo više znanja. Dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Bolje vas naši. Da li ste se pripremali za večerašnje takmičenje? Ako jeste, kako? Možete da podelite s nama? Pa ništa nešto specijalno, sve ono što sam sakupljala tokom života, pa vidjet ćemo da li će biti dovoljno. Je li bilo dovoljno za prvo pojavljivanje u TV kvizu? Da, jeste. A je li ima treme ili ona nestala kada ste imali debi? Pomalo i dalje ima, ali nadam se pozitivno. I ja se nadam i mnogo sreće vam želim. Hvala. Aleksandra. Na zelenu poziciju dolazi nam momak, što bi žargonski rekli, sa Jerkovića iz Beograda. On je Vlastimir Adenović. Otac je dva sina, po zanimanju taksista. U svoje pub quiz ekipi zadužen je mahom za pitanja iz geografije, istorije, biologije. U životu je, kaže, naučio da bude taktičar, jer igra šah. Dobroveče, dobrodošli Vlastimire. Da li ste vi kapiten svoje pub quiz ekipe? Ne, Ljubiša je kapiten, ali je bolestan. Ja sam zamenik. Odlično. Nekad je dobro biti zamenik, jel da? Nekad je najbolji. Malo manje. Odgovornosti. Tako je. Kako vam se zove pub quiz ekipa? Presretač. A što, da li da pitam zašto Nemoj. Presretač? Najbolje ne. Bolje da ne. Ko je u zelenoj loži večeras uz vas? Sestra Bogdanka, ekspert za vlašku magiju i alternativna istorija sveta, Nebojša. Ako sam ja dobro razumela, sestra Bogdanka bi bilo... Sa vaše leve strane. Aha, sa... A to ste vi. Vi ste Bogdanka, ja te tražim Bogdanku. Divna vam je Bogdanka i želim vam mnogo sreće. Hvala. Pošto smo upoznali naše večerašnje takmičare i podršku, red je da se podsetimo pravila. U svakoj rundi imat ćete 30 sekundi da odgovorite na 6 pitanja. Vaš svaki tačan odgovor je polje napred na tabli. Polje na kom se zaustavite doneće vam novac, voucher ili neko iznenađenje. Može biti prijatno, može biti i neprijatno, vidjet ćemo. Vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju. Ukoliko nekoga na tom putu stignete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vaučere i izbacujete ga iz igre. Igra se odvija u smeru kazaljke na satu i to je to. Samo bi trebalo da znate odgovore na pitanja koje ćemo vam postaviti, a sada će softver da rasporedi kartice sa novcem, iznenađenjima, vaučerima. Pošto smo i to obavili, ostalo je samo da vidimo ko večeras započinje igru. Presretača. Probija led večeras. 6 pitanja za vas.
Vreme ide sad. U kom mesecu je svetski dan šale? April. Povratak Jedija jedan je od delova koje filmske sage? Ratovi zvezde. Koliko poena u košarci donosi pogodak postignut zakucavanjem? Dva. Koje boje je Davidova zvezda na zastavi Izraela? Plave. Koje ime na M dele vrsta tropskog voća i poznati španski modni brend? Mango. Kojom granom medicine se bavio Vladeta Jerotić? Hirurgija. Davidova i Mango. Vladeta Jerotić, psihijatrija. Jedan. Da, zato sam zamenik. Da vidimo, Miodragu sada nije svejedno, morat će i onda odgovori za stoko 25.000 dinara. Dobro, Vlastimir je Miodraže zadao tempo. Istržat ću. Znam. Morate. Vreme ide sad. Kojim galicizmom na slovo G zovemo osobu koja uživa u hrani i piću? Gurman. Koji četvoroslovni nadimak imao narodni heroj Ivo Ribar? Lola. Mitološka bića kentauri su pola ljudi, pola koje životinje? Konji. Koja vrsta instrumenta se može svirati tehnikom pizzicato? Violina. Iz koje države je fudbalski klub Ludogorec? Iz Sofije. Koliko je 3 puta 3 pa plus 3? 12. Mi održe. Šta ćemo da radimo? 4. Šta ćemo mi da radimo s Dimitrijem? Jer je 5 tačnih! Kurma, Lola, Konji, Gudački, 12! Ludogorec, Bugarska! Da vidimo šta se krije ispod. Bravo! Obećano, učinjeno. 100.000! Dimitrije! Znate šta očekujemo sada. Da. Ajde da prepišemo od zelenog i crvenog takmičara. Vreme za vas ide sad. Prema narodnoj izreci, kakva voda breg roni? Tiha. Koji pridev ide uz gospodina Riplija u naslovu ekranizmu? Tomatoni. Pokača, brioš i panini su vrste čega? Hleba. U kom našem gradu se nalazi trg mladenaca? Novi Sad. Koja pevačica u pesmi La Isla Bonita peva ostrvu San Pedro? Beyoncé, Marijaka. U nazivu nekadašnje kvize RTS-a, takmičar je sam protiv koga? Svih. Madonna. La Isla Bonita je... Madonna. Madonna. E onda a brioš to... je kolač, tako nešto. I onda me ne biste poslušali, sa... bilo bi 6 ovako je. 5 od 6! Tika, Talentoni, Kleb, Novi Sad i sam protiv svih. Da vidimo, au, kakva ekipa, da vidimo tempo. Šta se nalazi ispod. 25.000 dinara. Hoćemo li moći da održimo tempo prve runde, Aleksandra? Potrudit ću se. Nadam se da će da. Pozitivna trema da da snagu. Vi se koncentrišite, ne morate u mene da gledate, možete okay. Bilo gde. Slušajte pitanja pažljivo. Vreme ide sad. S koliko razbojnika se suočio Alibaba? 40. Za koji hrišćanski praznik se kod nas vezuje običaj korinđanja? A dalje. Koje troslovno ime dele vrsta vetra i apara za sušenje kose? Fen. Koji muzičar je imao tradicionalne koncerte na Bogojavljansku noć u rodnom Novom Sadu? Koja francuska modna kuća je kreirala ženski parfem Chalimar? Coco Chanel. Na satu s brojčanikom koji broj se nalazi naspram 6? 12. Korinđanje. Ne, stava mi je mozak. Božić. A francuska modna kuća koja je krila ženski parfum Chalimar? Ni ja ne znam. Garlen. Ali 4 tačna, bravo! 40, Fen, Đorđe Balašević i 12. Au, kakvi takmičari večeras da vidimo Aleksandra, šta krije polje na kom ste se zaustavili. 50.000. Biće, da,
opasno i veoma brzo i efikasno, vidim ja. Šest tačnih i možda bismo mogli ostati bez Miodraga. Vi ne verujete u sebe. Kažu mnogi takmičari, ma nema šanse i onda samo odjednom se desi, ali ne bi bilo dobro sad ovdje. Rano je, Vlastimire. Vreme za vas ide sad. Pandan rimskom bogu ljubavi Kupidonu je koji bog u grčkoj mitologiji? Amor. Lik Danila Lazovića u porodičnom blagu nosi nadimak po kom svetskom državniku? Šćepan Šćekić. Šta pred kamerom rade ljudi koji se snimaju u aktivnosti poznato je kao mukbang? Dalje. Oreo, marshmallow i nugat su neke od verzija kog operativnog sistema? Android. Oči i koje životinje se nalaze u nazivu čokoladnog rolata s bananama? Mačije. Da li se velika i mala gospodina obeleža... Dobro, znamo da je prethodna bila sjajna u ovoj dva tačna. Kupidon, pandan, Eros. Lik Danila Lazović u porodičnom blagu nosi nadimak po... Churchill bi bio tačan odgovor. I ovo mukbang... Hrana. Jedu, to je neki... Ružno je, baš je ružno, da. Da vidimo šta se nalazi ispod. 100.000 za vas! Ista situacija je ovde. Isto važi i za vas, da. Što je važilo i za vas malo pre. Vreme ide sad. Pod kojom skraćenicom je bila poznata naša izdavačka kuća Nova literatura? Norit. Film Cool Runnings bavi se Bob reprezentacijom koje karipske države? Jamajke. Od koje vrste stene je napravljena Michelangelova skulptura Davida? Od mermera. Koja životinja je bila copycat, prvi klonirani kućni ljubimac? Mačka. Pod kojim engleskim terminom na V je poznato pušenje elektronskih cigareta? Ne znam. U kom veku je podignut manastir Svetih Arhangela kod Prizrena, zadužbina cara Dušana? 14. vek. Da smo stigli, bili bismo blizu Dimitrija ovako. Četiri tačna, bravo! Nolit, Jamajka, mermer, mačka. Znaju ovi mlađi pušenje elektronskih cigareta? Ne. Vaping. Vapovanje, da. Vaping. A to su valjda te vape, jel? Svi ima razni. Nebitno, da vidimo šta se krije ispod. 14. vek, pa bi vam to sam rekao, bilo tačno. 50.000 za vas. Dimitrije, šta biste sad najviše želeli u ovoj rundi? Da pobegne Miodragu. Miodragu. Da, definitivno. Dakle, Aleksandra je nebitna. Pa nije nebitna, ali moram da se spasavam. Da se spasavate. Da. Dobro. Unapred se izvinjavamo. Vreme ide sad. Koje boje je deo krzna oko očiju džinovske pande? Bele. Kako zovemo industrijska postrojenja u kojima se iz sirove nafte izdvajaju naftu? Rafinerija. U kojoj ustanovi se odvija radnja filma Majstori, majstori? U automehaničarskoj radionici. Poreklom s Pirinejskog poluostrava čorizo je vrsta poslastice, čorbe ili kvasice. Kako se po italijanskom modnom brendu zvala subkultura mladih u Srbiji 90-ih godina? Pošto ponovite. Kako se po italijanskom modnom brendu zvala subkultura? U kom sportu postoje termini pasiva napad? Ništa. I ja sam kriva. Da biste znali kako se po italijanskom modnom brendu zvala subkultura mladih 90-ih. Diesel. Nisam razumio. Dođe vam jedno pitanje. I onda bi bilo dva ovako. Jedan tačan, rafinerija. Crne su oči kod džinovske pande. Ja kad ste rekli bele... I ja kad ste rekli bele, rekao, ja, on je pogodio, ja bih rekla crne, verovatno. U kojoj ustanovi se odvija radnja filma Majstori, majstori? U školi. U školi, da, ali ko nije gledao, rekao bi isto što i vi. I poreklom s Pirinejskog poluostrava, čorizo je vrsta poslastice, čorbe ili kobasice. Šta ste vi rekli, da se sećate? Ja sam rekao poslastica, verovatno... Kobasica. I ovi dizelaši i jaoj. Da vidimo. Polje na koje ste stali kaže table za vas. Imali ste sreće, Aleksandra. Hajde da iskoristimo ovo vreme. Spremni? Može? Spremno. Vreme kreće sad.
Ako svaka od dve rođene sestre ima i jednog rođenog brata, koliko u toj porodici ima dece? Troje. Regija Anatolija nalazi se na teritoriji koje današnje države? Turska. Slatkiš Ferrero Rocher pravi se od čokolade i kog orašastog ploda? Lešnici. Koje ime dele veliki francuski grad i deo Beogradske zvezdare? Lion. Koja životinja je Čira iz Diznijevog filma? Slon. U izreci koliko loših ubiše Miloša? Dva. Jel mislite da je kod Dimitrije? Svih šest. Svih šest, to postoje. Alo, obrnuto, svih šest, bravo! Bravo! Ne daju mi takmičari ni da vas malo držim u neizvesnosti. Tačnih svih šest, bravo Aleksandra. I evo, Vlastimir više nije sam, neće mu biti dosadno. Da vidimo šta se krije ispod. 200.000 za Aleksandru. Sami ste zadali tempo. Svi su odgovorili na njega. Dobro, nek me pojedi da podelimo na mene. Ne, izvolite sada vamo. Ajmo, Vlastimire, kao prva runda, šest pitanja. 30 sekundi, vreme, sad. U kom gradu je ubijen austro-ugarski prestolonaslednik Franz Ferdinand? Sarajevo. Koji japanski specijalitet se često uvija u listove nori alge? Sushi. Po Bibliji, koje životinje je lakše proći kroz iglene uši nego bogatome ući u carstvo nebesko? Slon. Koji sport povezuje Mariju Veger te Anu i Milicu Dabović? Košarka. Iz kog crnogorskog grada je bila fabrika frižidera Obodin? Cetinje. Koja južnoamerička država je dobila ime po čoveku koji je otkrio Ameriku? Kolumbija. Znate sami? Znam gde sam pogrešio. Gde? Kamila. Kamila, da. Kamila, da. Kamila, da. Kamila. Evo, znaju, znaju drugari, znaju. Tako da je onda... 5-6, bravo! Sarajevo, suši, košarka, Cetinje i Kolumbija. Kakva epizoda, večeras nismo ni na pola. Da vidimo, ispod se krije šta? 10 kilo čokolade. Sajde da sad napravimo kao tim dogovor. S obzirom na to da mnogo znate i veoma ste brzi, da me pustite malo da držim tenziju, čak i kad znate. Može? Može. Hvala unapred, jer inače ćemo završiti za 20 minuta. Miodraže, što ne znači da vam bilo šta sugeriš. Ne znam ni dalje pametno da ga preskočite. Sve ne znam da će biti fair. Može biti da hoće, ali da će se zabrojati. Ne znam šta ćete. Najbolje bi bilo da pustim i Vlastimira tate. Vreme za vas. Spremni? Kreće sad. Koja karta u igri Remi zamenjuje bilo koju drugu kartu? Adut. Da li su u rvanju grčko-rimskim stilom dozvoljeni zahvati ispod pojasa? Da. Koji deo tela pogađa tinitus? Dalje. Na teritoriji koje današnje države se najvećim delom prostirala antička oblast Nubija? Sudana. Animirani lik Čili Vili predstavlja koju životinju? Pingvina. Simbol kog od četvorice evanđelista je krilati lav? Dalje. Hoćete da ga zagrlite odatle ili da ga pustimo da dođe? Dva tačna! Sudan! Pingvin! Hvala. Nije, hvala, nisam znao. A, čudi me, ne mogu. Ja sam mislio da sam gotov već. Već sam se prožalio. Dobro je. Pamti pa vrati. Koja karta u igri Remi je Joker? Adut ste rekli. Da li su u rvanju grčkim rizmi stilom dozvoljeni zahvati ispod pojasa? Nisu. I ovo ste rekli dalje. Koje delo pogađa tinitus? Uho. Da, zujanje. Da, zujanje, da. Tinitus. Da, i simbol kog od četvorice evanđeliste je krilati lav, jel zna neko možda? Marko. Svetog Marka. A sad ću kod Aleksandre da klikćem help. Da vidim mi odraže, šta se krije ispod? 25.000. Dimitrije, dobili ste šansu za novu rundu ovde u kvizu. Hajde da iskoristimo. Probat ću. A ja ću isto da se koncentrišem da vam slučajno nešto ne zasmeta. Vreme... ide sad. Koje ime dele filmski žanr i najprodavaniji album Michael Jacksona? Thriller. Reč švarc na nemačkom označava koju boju? Crna. Koje zajedničko ime nose španski fudbalski klubovi Mallorca, Sociedad Palma i Betis? Koje dve boje čine logo kompanije za dostavu Volt? Plavo-bela. Šta ide uz arsenik u naslovu poznate drame Josefa Kesslerlinga?
Dalje. Koji instrument je svirao Jehudi Menuhin? Violinu. A Arsenik i stare čipke. Arsenik i stare čipke. Ne znam to klinu. Nije mi poznato. Odlična drama. Mogli biste, da, ne znam da li igra predstava, ali možete i dramu da pročitate. Svidela bi vam se. I nama se ovo svidelo. Četiri tačna, Thriller, crna, plava i bela i violina. Ko je zajedničko ime nose španski fudbalski klubovi Majorka, Sociedad? Real. I to bi bilo još jedno i ovo vam je Miodrag objasnio i da vidimo šta se krije ispod. 100.000! Moramo tamo kod momaka. Znam da je ovde divno, ali ste mi usamljeni. Pa red bi bio da počnemo da sluši. Red bi bio da dođete čak do ovde. Vreme za vas kreće sad. Koju otrovnu voćku je u bajci zagrizla Snežana? Jabuku. Iz kog filma je replika? Ovo je Sparta. Troje. Ne. Škorpija je vodeni, vazdušni ili zemljani horoskopski znak? Vodeni. Kako se na T zovu karte kojima se proriče sudbina? Tarot. Po kom nadimku je bio poznat političar Slobodan Penezić? Krcun. Oxford, Chelsea i Šimike su vrsta čega? Oxford, Chelsea, fudbalskog kluba. Neke šljive. This is Sparta. 300. I to bi bilo pet ovako. Četiri tačna! Jabuka, vodeni, tarot, karte, krcun. Reklo bi se da je podbacila. Šta kažete, momci? Odlično, odlično. Šalim se, naravno, ironična sam. Niko više ironiju ne razume. Ne, niko ne razume. Ja, to je, posto izusetljivi postali Oxford, Chelsea, Šimike, rekao Vlatimir. Cipele. Ja sam rekla šljive. Da vidimo šta se nalazi ispod. Električni trotinet! Unučići. Ne mogu da dobacim do tamo. A, dobro. Mogi tako kažu. Pet treba. Budite bezbrižni, ne mogu da dobacim. Nema opuštanja, Miodraže, a za vas kreće vreme sad. Koliko nogu zajedno imaju mitska bića, Pegaz i Sfinga? 8. Pod kojim umetničkim imenom je nastupio Milan Popović na Eurosongu s pesmom Julie? Dalje. Na kom kontinentu se nalazio mitski Eldorado? Južna Amerika. Zogan ili Tanaka je japanska tehnika masaže kog dela tela? Stopala. Na koji od polova naše planete je prvi stigao Robert Peary? Južni. Koji glumac i muzičar igrao Čedu Velju u seriji Crni gruje? Marinko Mačka. Koliko? 4, nadam se. Na severni poli stigao. Na severni. Ja ne moram da radim večeras uopšte. Šta je još pogrešio? Šta je bilo još? Šta je ti... Zogan, Tanaka. Masaže. Ali ne znam čega. Ne znam masaže. Svašta masaže. Dobro, dajte masaže, znači u svaki pustite po masaž lica. Pod kojim umetničkim imenom je nastupio Milan Popović? Daniel. Ne, nisam. Jeste, Daniel. Sve su vam rekli i ostalo je... 3 tačna, 8, južnoamerički i Marinko Mačgalj. Dobro, sigurni ste i vi. Moramo svima da vodim račun. I vi ste sigurni da vidimo šta se krije ispod. 50.000. Bolje vas da pitam, Dimitri, kako ste? Dobro, okej. Okay. Šta mislite? Pa ne, ovdje sad samo sreće, da? Zavisi od pitanja, da. To je ona sreća što je Miodrag spominjao. Samo sreća sad ovde, pošto znanja ima na pretek, vidim. Vreme za vas ide sad. Za koju misaonu igru se vezuje termin gambit? Šah. U kom mesecu se nalazi 300. dan u godini? U oktobru. Prvi Volkswagenov model automobila bio je poznat pod imenom kog insekta? Buba. Koji egipatski faraon je poznat kao dečak kralj? Tutankamon. Koje ime dele vrsta slatkovodne ribe i nemački avion iz Drugog svjetskog rata? Po kom glavnom gradu je nazvan ples Habanera? Havana Kuba. Šah, tačan odgovor. Štuka, tačan odgovor.
guba, tačan odgovor. Oktobar, tačan odgovor. Dosta. Zabrao se. I tu ćete stati. Na pitanje. Koji egipatski faraon je poznat kao dečak kralj, vi ste rekli? Tutankamon. A na pitanje ste mi, po kom glavnom gradu je nazvan ples Habanera, rekli? Rekli ste Havana, Kuba. On ima 606. Ali tačno je... Oba. Oba su tačno. Nisu tačno. Nemojte mi priznati poslednje, rekao sam Havana, to nije država. Pa pitanje je bilo po gradu. Da. Po gradu je bilo, da. Pa oni će vam objasniti, ja ne moram ništa. Dva tačne, još bilo je svih 606. Ne daju mi večeras da se igram sa žicima. Pa ti to vrati. Poslati mene, Juriš. Ako smijem da se umešam, jeste se dogovorili? Nismo. Kako, jel nije obećao? Izbacit će me ako bude mogo. Mislim, neće vas sportski, izbaciti. To je sportski, da. Neće. Vidim, iako me niko večeras ne sluša, ali Dimitrije, molim vas. Da među slučajno jedan tačan se ponovi ona runda. Da vidimo, ispod se krije... 100.000! Jao, Miodrag, već tu... Nisam. 275.000 i Miodrag, pa reklo bi se, najbliži do svoje početne pozicije. Zatim, Aleksandra ima 250.000 električni trotinet, Vlastimir ima 175.000 i 10 kila čokolade, a Dimitrije, da ćemo kažem, samo 125.000 i tablet. Uzet će i 275.000. Neće, valjda, Dimitrije. Dimitrije, ne biste vi nikada. Sad kad ne budeš znao ni jedno. Pa, a nama je bitno da ne znate samo jedno. Znači, nam je bitno malo više. Vreme ide sad. Lubenica spada u voće ili povrće? Povrće. Prema legendi, koji telesni nedostatak je imao antički pesnik Homer? Nešto. U dečjoj pesmi Medo Brundo, od čega se ne može velika torta praviti? Nešto. U kojoj bivšoj Jugoslovenskoj republici je nastala serija Smogovci? Ne znam. Koji srpski grad ide uz reč geto, nazivu hip-hop sastava? Kraljevo. Eduard Manet i Claude Monet su na svojim slikama prikazali koji obrok na travi? Ručak. Bravo, dečko. Izvinite. Ništa. Ali čekam. Pa jedna si imao tačan. Da, pa valjda Lubenica tačna. Ja, mislite Lubenica tačna. Lubenica je povrće. Nisam ni pogledala, ali sam šokirana. Aleksandra, evo prilike da vodite ovaj kviz. Imate li nešto da kažete? Dajte joj tablet. Ja sam bez teksta. Dajte joj tablet pa da... Taram, tam, taram. Šta je sada, takmičari? Nema niko da se javi. Prema legendi, koji telesni nedostatak je imao pesni Homer? Slepilo. Ne sam ti vidjeti, sad je zbunjen. U dečoj pesmi Medo Brundo, od čega se ne može velika torta praviti? To ne sam, stvarno. Od meda. U kojoj bivšoj Jugoslovenskoj republici su nastali Smogovci? Pa, vjerojatno u Hrvatskoj. To ne znam. Koji srpski grad ide uz reč geto? Kruševac. Vi ste rekli? Kraljevo. Blizu je bio. Pa znam. To se priznaje, to je blizu. A Eduard Manet i Claude Monet su na svojim, vi ste rekli? Večer. Ručak sam rekao. Užina je bila, mislim, neka. A Lubenica je? Pa valjda povrće. Da li je? Jel. Ne znam, ja se znam da jeste. Čak ne mogu ni da se ljutim za vas, ovo je za Oscara. Jedan tačan! I, nažalost, Miodraže! Sve u redu. Izvinite, bila je čast. Nažalost, Miodraže, ispali ste iz igre. Tako su pravila. Jeste, tako su pravila, ali nismo očekivali da će neko igrati po njima. Zašto ne? Divni ste bili. Stvarno odlična ekipa. Dobro, Dimitrije, treba imati hrabrosti igrati onako kako se igra ova igra. Tako da, zaista, bravo za vas. Dakle, 275.000 Miodragovih dinara prelazi kod vas na ček. I to je
400.000 tablet. I to nije sve. Da vidimo. 25.000 još. Šta bi, voditelji moji? Nešto ste mi zaučutili. Nismo očekivali ovakvu brutalnost. Da, da. Brutalnost. Pravila igre. To su pravila igre. Većinom se svi trudimo da igramo po pravilima kako bismo zadovoljili široke narodne mase, ali ovo je za aplauz, što da ne. Spremna za svoju rundu. Spremna. Aleksandra Kozapeta Puška, vreme ide sad. O kom broju reč ako se rimskim ciframa piše MDC? 1500. Dirham je zvanična valuta u kojoj od zemalja Magreba? Tunis. Koja humoristička emisija Radio Televizije Vojvodine je bila svojevrsna parodija na Dnevnik? Dalje. Koji geometrijski pojam stoji uz pridev kalkanski u naslovu domaće TV serije? Koji argentinski futbaler je bio poznat po nadimku Batigol? Dalje. Pod kojim imenom je poznatija nulta paralela? Grinić. Paralela. Šta biste onda rekli? Ekvator. I onda bi to bilo tri ovako, dva tačna. 1600 i kalkanski krugovi. Dirham, zvanična valuta. Maroko. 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 Pa što niste rekli? Pa, dvomila sam se. Tunisu je dinar, a vamo je dirham. Okay. Humoristička emisija, parodija na Dnevnik. Dnevnjak. Dnevnjak, dnevnjak jeste. Da, dnevnjak. I argentinski futbaler. Batigol. Gabriel. Omra Batistuta. To, to bi bilo tačno. Da vidimo. Ja, ovo nam se ovo desilo na početku. Nije. 100.000. Najgora runda do sad. Dok se malo povrati, Aleksandra od šoka. Vlastimire, ajmo vamo pa da budemo još bliži nego Aleksandra početnoj poziciji. Samo laka pitanja, molim vas. Vreme kreće sad. Koja država ima himnu naziva Pontifikalna himna i marš? Dalje. Koja država je najveća po površini na Pirinejskom poluostravu? Španija. U Disneyevom filmu Snežana i sedam patuljaka, ko je jedini patuljak bez brade? Ljutko. Po čemu hodaju funambulisti? Dalje. Od koga su Sjedinjene države kupile svoj deo Devičanskih ostrava? Velike Britanije. U kom evropskom glavnom gradu se nalazi spomenik prostitutkama širom sveta? Amsterdam. A vi da se solidarišete. Dva tačno za vas, Vlastimire. Španija i Amsterdam. Pontifikalna himna i marš. Vatikan. Tako je. Kako si pogledala. Koji je patuljak bez brade? Stidljivko. Tupko, tupko. Da, okay. Ok. Funambulisti. Po žici hodaju. Ne. Od koga su Sjedinjene države kupile svoj deo Devičanskih ostrava? Od Francuske, možda. Od Danske, je tačan ne odgovor. Ne biste. Eto, to. Jesmo sve objasnili, Aleksandra, Dimitrije? Tako je kako je. Dobijete. Duplira se osvojeni iznos. Dimitrije, kad ste još tako odigrali, znate šta od vas očekujem sada? Najjaču rundu ikada. Vidjet ćemo, ne znam, zavisi od pitanja. Ajde. Vreme kreće sad. Čega se plaši osoba koja pati od zoofobije? Životinja. Kristina, gde si sad, kiše padaju, tvoje mi ruke noće strebaju. Stihovi su iz pesme koje poznate grupe? Dalje. Koji fiktivni lik ima suprugu Jane, sina Koraka i ljubimca majmuna Čitu? Tarzan. U nazivu nekad veoma popularne zbirke dečjih bisera šta piše srcem? Ne. Iz koje zemlje je aktuelni svetski šampion u šahu Liren Ding? Kina. Pascal, Basic i C++, u vrste čega? Programski jezici. Ko smijem da pitam, vi ste negde oko 2000-to godište. 98. 98, da. A zato ne znate ovo. Olovka piše srce. Ne. Presmišno je. Preslatko. A, Kristina, gde si sad, mislim? Divnik jeste. Hvala, Vlast. Nema na teti. Ali poslušali ste? Četiri tačna odgovora. Životinja, Tarzan, Kina i programski jezici. Lepo, Dimitrije, da vidimo šta krije polje na kom ste se zaustavili. Igračke. Meni. Ja njemu čokoladu, on meni igračke. Pa to se po, ali ne možete... Dogovoreno.
Jel meni treba ne možete ni da ga pojedete sad više vlastite. Znači, ne postoji uopšte način da se trampite. I uostalom, da li biste se trampili s Dimitrijem? Da. Spremna, Aleksandra? Spremna. Dok se njih dvojica dogovore, mi idemo sa 6 pitanja, 30 sekundi. Vreme ide sad. Pod kojim šestoslovnim imenom je poznatija tegoba Išijalgija? Išijas. U kojoj evropskoj državi se nalaze pokrajine Kadis, Kasteljon i Kantabrija? Francuska. Ako je u crtanom filmu Ren Chihuahua, koja životinja je Stimpy? Dalje. Dopunite krilaticu minimalizma. Manje je? Više. Koja pevačica igrala glavnu ulogu Ivane Lazić u seriji Pevačica? Dalje. Evo Morales bio predsednik koje južnoameričke države? Urugu. Ste li mi se malo umorili? Malo. Malo. Jedva ste čekali da počne? Jesam. Da završim. Da završite. Da. Pa ovako. Dva tačna. Treba će na malo više rundi. U kojoj evropskoj državi se nalaze Kadis, Kasteljon? Španija. Španija. Šta sam je rekla? Francuska. Francuska. Geograf. Geograf, da. Ako je... Staću. Ubiće me svi, verovatno. Evo, Vlastimir prvi. Ako u crtanom filmu Ren Chihuahua, koja životinja je Stimpy? Mačka. Mačka. Pevačica koja igra glavnu ulogu Ivane Lazić. Ako je niste gledali, videli ste sigurno u medijima. Milica Pavlović. Nisam, to nemam pojma. I Evo Morales, predsednik... Kolumbija. Bolivije. Bolivije. To bi bilo tačno. Šta da radimo da vas razbrdamo malo? Ništa za sada. Ništa za sada. Da vam damo možda nešto. Može. Da vidimo šta kaže kartica. 25.000 za vas. I evo Vlastimir može da bude... Ja stalo najavljujem, možda je bolje da ne najavljujem ništa. Nabijate mi tenziju, molim vas. Neću. Lakša pitanja bez tenzije. Lakša pitanja, neću ja tenziju, sve okej. Mučkajte. Ništa, onda idemo samo ovako suvo, vreme za vas. Vreme za vas kreće sad. Kako se zvao kartel kojim je upravljao Pablo Escobar? Dalje. Koja kraljica popa je 90. godina nosila čuveni špicasti grudnjak dizajnera Jean Paul Gaultier? Tina Turner. Pod kojim imenom je u srpskoj epskoj poeziji poznatiji Vratko Nemanjić? Dalje. Koji strip je obeležila fraza Tuta tisa mu? Dalje. Modernistički pesnik Radojko Jovanović bio je poznat pod pseudonimom Rade? Dalje. Kog fudbalera su navijači Barcelone gađali svinjskom glavom zbog prelaska u Real Madrid? Figa. Vi znate da u našem kvizu, kako idu runde, pitanja budu sve teže i teže. Tako da je nemoguće da vam učinimo ustupak, da budu malo lakša pitanja. Ali imate jedan tačan, Figo. Da li znate vi možda kako se zvao kartel kojim je upravljao Escobar? Medellin. To bi bio tačno. To je grad. Pod kojim imenom je u srpskoj epskoj poeziji poznati Vratko Nemanjić? Ju Bogdan. Fraza Tuta tisa mu, ne bi se nija setila, Asterix i Obelix i modernistički pesnik Radojko Jovanović, poznat kao Rade Drinac. Dobro, mi najavili brzo završavanje, trajat ćemo da vidimo koliko i šta dobija Vlastimir. Bolje napred! Evo, nek bude kao da ste rekli Drinac. A da vidimo sada, i sad se na 6 tačnih odgovora, samo ne bude 2 polja nazad. Od početne pozicije, 10.000 za vas. Sve je otvoreno, Dimitri, i dalje. Mi sad dajmo jače i bolje runde. Koliko bi sad moglo jedno? 5. Pa ne znam, što više da bolje. Tako je. Vreme za vas kreće sad. Prema bontonu, viljuška se drži u kojoj ruci? Levoj. Andrak je kod nas starinski naziv za koje mitsko biće? Vampira. Koji glumac je nagrađen Oscarom za glavnu mušku ulogu u filmu Poslovni klub Dallas? McConaughey. Koji deo tela pogađa strabizam? Oči. Koji orijentalni slatkiš se nalazi u srednjem imenu pronalazača Thomasa Edisona? Alva. Muzička oznaka andante znači da se svira u laganom ili brzom tempu? Lagano. Pre nego što ste nam izbacili Miodraga onako svirepo, trebalo ja da vas pitam koji vam je Andrak? Đavo. Đavo, Đavo. To bi bio Đavo. Ali imate 5 od 6! Leva, Mekonaki, oči, Ala i laganom tempu.
tačku. Bravo, Dimitrije, da vidimo šta se krije ispod. I sada ste 5 tačnih odgovora od početne pozicije. 50.000. Vas dvoje, što ste sad tu tim, da se to razbije. Nema više 2 po 2, 1, 2, 1 da se kopira. Sada idemo jako, Aleksandra. Spremna? Spremna. Vreme ide sad. Ko igra glavnu ulogu u filmu Groznica subotnje večer? Dalje. U grčkoj mitologiji koliko očiju ima Polifem? 100. Džem od kog voća je jedan od sastojaka Jaffa keksa? Pomoranč. Od koliko boja se sastoji monohromatska odevna kombinacija? Jedne. Jane Campion je filmska režiserka, slikarka ili košarkašica? Slikarka. U kom gradu lokalni derbi igraju Aris i Pauk? Pauk, Solon. Već je bolje kad se malo podvikne. 3 tačna, Pomoranđa, 1 i Solun. Ko igra glavnu ulogu u Groznica subotnje večer? Kinematografija, Amnezija. Vi, zameniče? Ne pratim to stvarno. Vas da ne pitam, to je malo stariji film. Da, John Travolta. Jel. Jeste. U grčkoj mitologiji koliko oči ima Polifem? Jedno. Jedno. Što sam rekao, 100? 100. Dobro. Pa. Zato smo i pitali da bi svi rekli 100, da je tačno jedno. Dobro. Na jasno vam je. Jane Campion je režiserka. Režiserka, dobro, ali je bolje da vidimo polje na koje ste stali. Kaže 50.000 za vas. I pre nego što Vlastimir bude odgovarao, napravit ćemo presek. Aleksandra za sada ima 425.000 električne trotine, Dimitrije 475.000 tablet i igračke i deli ga 5 tačnih odgovora. Aleksandru 4, ali prvi odgovara Vlastimir, kog od početne pozicije deli 6 tačnih odgovora. 6.000 milja. 6.000 milja. Morate verovati u sebe. Verujem. Verujem, ali ne u vaše pitanje. Nikad se ne zna. Spremni? Vreme ide sad. Čija je beba u naslovu čuvenog filma Romana Polanskog? Dalje. U kom veku je Brazil stekao nezavisnost? U 20. Koji srpski grad ima poštanski broj 21.000? Novi Sad. Koji petoslovni germanizam na P koristimo za šahovskog neznalicu i šeprtlju uopšte? Dalje. Koji naš radio voditelj je bio poznat po emisijama Sutra je petak i Tačno u podne? Dalje. Koji je prvi američki predsednik stradao u atentatu? Abraham Lincoln. Pravi sam pacer. Pacer. Pacerom bi bilo 3, ovako 2 tačna. Beba, da ne pitam, decu, rozmarina. Ne, to ne znam. U kom veku je Brazil stekao nezavisnost? 19. 1822. Pacer znate i Minimax. I to smo da kažem. To ste mogli. Nažalost niste. Za 2 tačna dobit ćete... televizor, voucher za televizor. I sada Dimitrije ima šansu da ode u finalnu rundu i brani 475.000 dinara. Znam, spremni? Pa, ja se nadam. Nadam se i ja. Koncentrisani? Jesam. Vreme ide sad. Toreador Escamillo i narednik Don Jose bore se za ljubav koje naslovne junakinje opere? Aida. Bali je jedino ostrovo Indonezije s kojom većinskom religijom? Hinduistima. Kojim geometrijskim telom je Abraham Maslow predstavio svoju hijerarhiju potreba? Netflixova serija reče do liku glavnog negativca medicinske sestre nastavak i kog kultnog filma? Nešto. Koja država je Edwardu Snowdenu odobrila azil 2013. Rusija. U kom sportu se koriste elementi Cukahara, Tkačev i Jučenko? Mačevađe. Mačevađe. Ne. Mačevanje ste rekli. Da. Rusija, tačan odgovor. Piramida, tačan odgovor. Hinduizam, tačan odgovor. Jer da pitam nekog za Netflixovu seriju Rečed ili... A, Let iznad kukavičeg gnezda. Ipak ne znate seriju. Toreador Escamillo i narednik Don Jose. Carmen. Nije Aida. I ovo nije mačevanje, nego gimnastika. Dobro. Dobro, a ništa nije gotovo. Vidjet ćemo da vidimo šta krije
polje, sad već verujem da je ovo taktika, 25.000 još da dinara da se lepo to zaokruži. I Aleksandra, evo šansi za vas. Dajte pitanje. Dobro, vidimo na stvar, dobro, evo, evo. I šta onda, nema priče, samo odgovaranje, vreme ide sad. Po kom indonežanskom ostrovu je nazvan umetnički pokret koji je osnovao Miloš Crnjanski? Sumatra. Ime kog bivšeg trenera Arsenala se može naći u imenu tog fudbalskog kluba? Dalje. Umbilikus je latinski naziv za koju tačku na stomaku? Pupak. Kuda se sprema karanfil u naslovu poznate narodne pesme? U čast koje britanske kraljice australijska država Queensland dobila ime? Victoria. Koliko stotina ima u jednom milionu? 10.000. Sumatra, tačano. Kuda se sprema karanfil? Na put. Na put, tačan odgovor. U čast koje britanske kraljice je australijska država Queensland dobila ime? Jeste rekli? Rekla sam Victoria. Mislim da je tačno. Mislim da nije. Nije, ne znam. Ima država Victoria, ali pa nekoj drugoj, Elizabeth, kome? Možda. Nešto, možda je pravo, ne znam. Nemam pojma više. Umbilikus je. To je pupak, 100%. Tu stanite. Još jedan tačan. I ovo, poslednje. I koliko stotine ima u jednom milionu, vi ste rekli? Nemam pojma, 10.000, ali da li sam dobro sračunala? Mislim, matematika i ja, to je uvek... Stvarno? Da. Stvarno. Ne znam šta biste mogli drugo da popravite, ali imate još dva tačna i to je tačno 5! Idete u finale! Sve ste mi. Bravo, sjajni ste bili. Čestitke, Dimitrije, za malo. Aleksandra ide u finalnu rundu, a mi se vidimo posle reklama. Petrović je, iako je bila u timu sa vrhunskim takmičarima, kakva je i ona, uspela je da se izbori. I sada će da brani iznos od 425.000 dinara u poslednjoj rundi. Drugo učešće u kvizu da. I već pobeda. Neverovatno. Imamo sad jedno ali, izvinim da se ubacim, a to je ova runda. Ponovo ćete imati 30 sekundi i 6 pitanja, ali broj potrebnih tačnih odgovora odredit će publika, jer publika isto toga može da zaradi novac. Kako? Svaki vaš tačan odgovor će vredeti. Jedan tačan odgovor, 5.000, 2, 10.000 i sve tako do svih 6 tačnih odgovora, što je 200.000 dinara. I sad, na primjer, publika glasa. Kaže, na primer, ja uvek dajem primere manje, da malo utičemo, dva tačna odgovora, 10.000. I vi odgovorite tačno, publika deli 10.000, vi ovo nosite sa sobom, 425.000. Ukoliko slučajno se desi da ne odgovorite na dva pitanja tačno, 10.000 bi se oduzelo od ove ukupne sume. Može? Može. Molim publiku da glasa. Aleksandra, stigli su rezultati glasanja publike. Možete li možda da predvidite? Možda... Šta vi mislite da ste sebe gledali večeras? Koliko biste rekli? Možda 3-4. Ne znam, mislim, zavisi. Možda 3 ipak. Mislite, 3 biste rekli? Da. Između ono, 6 tačnih i 2. Pa... Neka sredina, 3 ili 4. Da. Pa čak 99% publike. Dobro. Je glasalo da će vam biti potrebno 3 tačna, 25.000 dinara. Može? Može. Vreme ide sad. Šta se čuva u enoteci? Knjige, vina ili oružje? Vina. Mineralna voda Vrnci proizvodi se u kojoj našoj banji? Vrnjačka.
Na kom kontinentu se nalazi reka Iravadi? Azija. Bravo, bravo! Pa sjajni ste bili, sjajni! I ajde zajedno da odjavimo. Bilo je to sve za večeras, poštovani gledalci. Prijavite se uvek za naš kviz, a on se zove... Ovo je epizodi je bila žestoka i ja sam presrećna jer sam uspela da se izborim sa tri divna musketara. Meč u kom sam učestvovao bi mogla da se opiše kao neizvesan sa izvestom završnicom. Moje učešće u epizodi bi ocenio kao dobro, mada sam imao neki kiksev, ali generalno sve u svemu sam zadovoljan. Ja sam prijatno iznenađen konkurencijom. Ja sam prekaljeni matori kvizaš, oko mene su bili mladi ljudi, fenomenalni, tako da sam baš prijatno iznenađen. A moj drugi nastup u TV kvizu je bio izuzetan i izuzetno sam ponosna na sebe i drago mi je što se na kraju sve ovako završilo, a i da se nije završilo ne bih bila nezadovoljna. Mislim da je samim tim što sam učestvovala ovde veliki, veliki uspeh i velika satisfakcija za mene.